ovde ugostili i svoje jednostavno kolege, njihove koji dolaze iz daleka, oni su zaista došli sa raznih strana, doputovali, ali nisu umorni za ono što će vam pokazati večeras. Ja vas molim za jedan veliki aplauz za goste iz Šipova, Zvečana i Mokre Gore. O našim domaćinima ne treba posebno da pričam, već ih dobro poznajete, oni su uvek ovde da ulepšaju svaki naš dan i svaku priliku koja se ovde pruža našem gradu, pa se najiskrenije nadam da su vas i ovaj drugi ansambl sa šopskim igrama kulturno-umetničkog društva Kolo, koji radi pri Domu kulture već dugi niz godina, a pod koreografskom palicom Slavoljuba Tomića, nadam se da su vam lepo započeli ovo veče. Ja bih sada zamolila koordinatora, koreografa Kosova i Metohije, to jest potpredsednika Udruženja narodnih igara Srbije, gospodina Milovana Mikija Velimirovića, da vam se obrati i predstavi naše drage goste. To je sa vama dobra igra i pesma, a ono što moram reći, večera smo svi zajedno. Domaćin, folklorni ansambl Kolo, Knjaževac, Srbija, kulturno-umetničko društvo Vrelo, Republika Srpska, i Mokra Gora i Kuž Žeromica, Kosovo i Metohija.